Dobar dan mladi kopljenici, danas na testu Zonte 703F, motocikl koji dolazi iz Kine sa ambicijama da osvoji svet. Da li je ovo nova zvezda na motociklističkom nebu ili samo prolazni trend? Hajde da saznamo zajedno. Počnimo sa srcem ove zveri. Zonte 703F je opremljen vodeno-hlađenim trocilindričnim DOHC agregatom zapremine 700 kubika, koji proizvodi 95 konja pri 10.000 obrtaja u minuti i 76 Nm obrtnog momenta na 7.500 obrtaja. Sve je to upareno sa 6-stepenim menjačem i dodatno unapređenim quick shifterom. Ovaj motor je smešten u liveni aluminijumski okvir bez zavarenih spojeva, što doprinosi smanjenju težine i povećanju čvrstoće. Težina motora sa svim tečnostima je 228 kg, što ga sa ovoliko opreme čini lakšim u klasi. Tu su i potpuno podesive Marzocchi upside down viljuške napred i monošok amortizer pozadi, što znači da možete prilagoditi vožnju svom stilu i terenu. Kada je reč o kočenju, nema Bremba, ali imamo dobru i proverenu alternativu. Jean Juan dualni 320 mm diskovi sa četvoroklipnim čeljustima napred, sa dvokanalnim ABS-om, dok pozadi imamo 265 mm disk sa jednoklipnim čeljustima. Dolazi sa žičanim tubeless felnama i Michelin Nake gumama. Dostupan je u dve varijante, sa prednjim točkom od 19 inča za drumske avanture i 21 inč za off-road entuzijaste, dok je zadnji točak od 18 inča u obe verzije. Rezervoar je impresivnih 22 litra zapremine, što znači manje stajanja na pumpama i više vremena na putu. Kombinovana potrošnja je po knjizi nekih 5 litra na 100 km, što daje autonomiju gotovo 400 km. A sada da se osvrnemo na tehnologiju. Elektronski podesiv vizir, keyless start, TFT ekran u boji od 6.75 inča, automatska svetla i svetla za skretanje, kontrola proklizavanja, modovi vožnje, sport i eko, ABS, quick shifter, grajači ručica, senzori pritiska u gumama i čak ugrađena prednja i zadnja kamera za snimanje vaših avantura, i to u veoma dobroj rezoluciji. Na osvetljenju nisu štedeli, imamo full LED osvetljenje, ovo prelepo dnevno svetlo i svetla za maglu. Jedno veliko iznenađenje je fabrički dodana zaštita motora, a klirens do zemlje je neverovatnih 205 mm. Ovde napred je sakriven USB za punjenje. Još jedno malo iznenađenje je ova kutija za odlaganje stvari. Originalno je ovo bilo zamišljeno kao dodatni rezervoar, ali su odustali od te ideje i u finalnoj verziji motora će biti samo kutija. A uspuh je stvarno prelep. Na prvi pogled izgleda kao da ima 3 izduva, ali ovaj jedan je samo kozmetičke prirode. Sedište je na visini od nekih standardnih 830 mm. Sada ćemo vidjeti kako izgleda kada neko kao ja sa 180 cm visine sedi na motor. Komotno na cijelim stopalima se spuštam dole, tako da stvarno nema šta. Vrlo lagano. Što se tiče pozicije sedenja, znači kao što vidimo, jedna pozicija kao da sedimo u stolici, opuštena pozicija, znači nema uopšte zamaranja nekog ili savijanja, totalno opušteno, tako da ovo može sigurno jedno 1000 km lagano za dan da se stavi. Što se tiče udobnosti sedišta, znači ja, a i moja saputnica smo oduševljeni. Ja ne mogu da verujem da je ovako sedište udobno baš, čak se i ona iznenadila, nije očekivala ovako nešto. I još jedna stvar koju je moja saputnica primetila, sedište za suvozača je podignuto i samim tim ima više sedenje i mnogo bolji vidokrug, što znači da mi ne gleda u pozadinu kacige, nego stvarno ima pogled na svet, jel? Sve ove karakteristike čine Zonte 703F ozbiljnim konkurentom u svetu avanturističkih motocikala. Sada hajde da vidimo kakav je zvuk motora i kako se sve ove specifikacije prevode u stvarni svet.
Kao prvo što primećujem je udobnost sedišta i ergonomija. Sedi se uspravno, sa dobrim pogledom puta ispred. Upravljač je na pravoj visini, a nožne komade su lako dostupne. Jedinu manu koju vidim je da nožica menjača ima veći hod, ili samo treba da se spusti naniže malo. Primećujem još jednu manu, a to je ovaj luft kada krećete iz nulte tačke gasa. Kao da ima neki problem sa ubrizgavanjem i onda motor seca baš kad je ovako u malim obrtajima i kada se kreće i kada se spušta gas i vraća nazad. Ali koliko vidim, to se dešava samo kad je u sport modu. Kada ga prebacim u eko mod, taj problem nestaje. Sad zašto je to, možda će to rešiti nekim updateom softvera ili ne znam ja. Pri niskim obrtajima pruža dovoljno obrtnog momenta za laganu vožnju kroz grad, dok na otvorenom putu kada ga zavrtite pokazuje svoju pravu snagu. Pravo šteta što je stavljen limiter na nekih 8000 obrtaja. Verovatno zbog razrede mašine, te ne mogu da testiram punu snagu. Ali još jedna interesantna stvar što se elastičnosti tiče. Evo u 6. brzini lagano može da se vozi između 60-70 na sat. Ali zato ima obrtnog momenta na pretek i snage da povuče iz tih niskih sa nas dvoje koji nismo laki. Zvuk ovog trocilindraša je prava muzika za uši. Duboki rezonanta na niskim obrtajima prelazi u zavijanje pri višim. Blaže vibracije se osjećaju na nekih 4 do 5000 obrtaja, ali ništa preterano. Sve preko ide samo u prelep zvuk. Mislim da na dužim relacijama neće biti problema od umora i vibracija jer ih gotovo nema, kako smo navikli generalno na Kineze. Što se potrošnje tiče, po ovom što prikazuje displej, sa nas dvoje na motoru, na nekih 130, otprilike je na 6,5 litra, a na 100 nekih 5 litra, što znači da u praksi i nije baš mali potrošač, ali i ovo nije merodavno, vidjet ćemo posle kombinovanu potrošnju. Suspenzija odlično upija neravnine na putu. Marcoki je odlično odradio posao. Nisam ga isprobao u off-roadu, ali po ovim beogradskim rupama, boga mi, lagano upija sve. Stvarno je udoban. I vožnja je glatka i kontrolisana. Kočnice su stvarno impresivne. Dualni diskovi napred pružaju snažno kočenje, a ABS sistem interveniše samo kada je to zaista potrebno. Stvarno sam iznenađen. Elektronski podesi vizir je koristan dodatak. Vetra skoro i da nema, čak i kada je spušten skroz, kada ga dignem gore do kraja, znači stvarno skoro mi blokira i vidokrug. Kasnije u autu kući su mi rekli da mora nešto da se podesi, ja stvarno ne znam šta je u pitanju, da li neki bug ili šta, ali nije mi je radilo, samo ide gore dole. Sve u svemu, Zonte 703F pruža impresivno iskustvo vožnje koje kombinuje udobnost, performansi i tehnologiju. I došli smo do nekog zaključka. Da li ovaj motor vredi 8000 €? Pre nego što odgovorim na to, pričat ćemo o prednostima i manama ovog motora koje sam primetio u ovoj testnoj vožnji. Što se prednosti tiče, stvarno veoma je udoban za vožnju, nema nekog umaranja prilikom vožnje, veoma je startan, veoma je okretan, kočnice su veoma dobre, signalizacija takođe, sve se lepo vidi, sve je full LED, znači ogibljenje, to je toliko udobno da to stvarno ja ne mogu da opišem da Kinez ima to. Zvuk motora, kao da vozite Formulu. Ovaj trocilindraž, znači to je neverovatna stvar. Nema nekih vibracija prevelikih, tako da možda ima na nekih 4000 obrtaja do 5. Preko toga ne baš, stvarno je mirna mašina, stvarno je sve onako sređeno. Što se mana tiče se kad je u modovi vožnje ima sportski mod i eko mod. Kad smo u sportskom modu, znači ima taj luft prilikom na početku gasa i onda motor seca i to mi nekako nije neki ugođaj u vožnji. Kad se prebaci u eko mod, taj problem nestaje. Onda preveliko grejanje mašine kad se stoji u mestu, evo sad je napolje nekih 5-6 stepeni dok smo ovo radili, stajali smo tipa ispred semafora
i u roku od 5 minuta odmah se ventilator upalio i otišao je na 100 stepeni. Ne znam kako bi se motor ponašao svaki dan u nekoj gradskoj vrevi i gužvi, tako da ne znam baš što se toga tiče. Onda što se mana tiče isto, možda zato što je ovde žmigavac ugrađen, pa to ako slučajno motor padne i polomi se, onda morate da čekate na delove i to sve. Malo veća potrošnja, 130 kad sa suvozačem ide nekih 6,5 litra, što je opet kao neki prosječni automobil. Generalno, to je to što sam za sad primetio. Ako nešto, ja ću da dodam još nešto kao u tekstu dole. Ako vi imate nekih pitanja ili nekih komentara, slobodno napišite dole, rado ću odgovoriti na njih. Možda sam nešto propustio, možda i ne, ipak ovo je moja prva recenzija, tako nemojte da mi zamerite. Moja saputnica me podsjeća, nisam rekao glavnu stvar. Da li se po meni isplati za 8.000 evra kupiti ovaj motor? Po svemu navedenom, po meni se isplati. Stvarno, ja stvarno nisam očekivao. Ne znam kakva će biti dugotrajnost posle 100.000 km i to. Nije to sad Honda, nije to neki brand proveren i baš je nova mašina sad trenutno. Ali ovako na prvi pogled, stvarno, za sad vidjet ćemo, možda ga i kupim i testiram ga na nekoj većoj ture od 10.000 km, ali vidjet ćemo. O tom potom, za sad i dalje razmišljam, tako da, za sad to je to. Napišite u komentarima šta mislite o ovom motoru, subscribeujte se na kanal, pa se vidimo u nekim od narednih klipova. Ćao!